Pošto ste vi legenda 90-ih, na primer, da je Knele živ, da li bi on bio pravi učesnik za neki reality? Pa Knele je bio sasav ovako, dobra duša. Malo naivniji i povodljiviji, ali je bio onako dobra duša. Mislim da on ne bi bio u tom fazonu, on je više bio onako ekstremniji vojnik, da se ističe onako odmah i sad, što se kaže. Nije imao baš toliku neku mudrost ili neku elokventnost za to. On je onako više bio isturen od jedne gomile ljudi da predstavlja njih u stvari. I onda je zato i platio glavom, zato što su preko njegovih leđa malo ljudi se, da ne kažem, guzili. A recite mi, dosta ste pričali o vašem poznanstvu sa Legijom, pa kako ste vas dvojica upoznali i kakav je on? Mi smo se upoznali, neki dečko, mačak iz Mirjeva je silovo neku devojku u gradu i čekali smo ga da izađe iz zatvora i oni izašli iz zatvora i javili su nam da je u jednoj diskoteci beogradskoj koja se zvala Bezistan. Na tim vratima je radio Legija i još jedan dečko pokojni kao redare. Mi smo te večeri došli sa sekirama tu da ga kaznimo zato što je tu devojku silovao. Ušli smo, uzeli smo se pare preko puta. Ja Legiju nisam ni poznao, on je bio sa Novog Beograda, a to je centar grada na Terazijama diskoteka, mi smo dolazili iz drugog kraja sa Zvezdara. Ja sam rekao jednom od svojih momaka koji je bio zadužen kao uvek, kad nekog imam koji je zadužen za to kao on je neki potparol naš, rekao idi i kaže redarima, ako se budu umešali, dobit će i oni po glavi, jer ću sada da prebijem jednog majmuna ovde i ja ne treba da se pravdam zašto ja njega bijem. Tako je bilo vreme. To su bile početak 80-ih godina. Ne mogu se sjećati da li je treća, četvrta ili peta bila. I on je rekao, rekao je redar u redu. I meni je odmah to bilo čudno. Redari jel dođu i kažu, nemoj brate ovdje izvedite ga napolje ili ga on izvede napolje da ga mi bijemo napolje. Ali da ti kaže redar, e sad ću da bijem ovdje nekoga u kafani i da kažemo to bilo kome od osoblja, on će kazati, joj nemoj molim to, da kaže u redu je. I ja kažem, ovo neki ludak je. Ja ga vidim onako kao neka punk frizura, neka Texas jakna, dečko, totalno van opisa, ono, ja sam bio šminker, ono, baš kao Duran obučan. I ja izvadim sekiru, to ovog smo masakrirali, u jednom momentu on i još jedan dečko, koji će mi biti posle najbolji drugovi, skaču i ovaj kako je pao sav isečen sekirama, gaze ga. Izvlače njega napolje i izbacuju ga iz diskoteke napolje i viče Legija, Smradu jedan, praviš mi probleme u diskoteci. I meni namiguje. Ja sam postao prijatelj s njim. On je shvatio da je ovaj dečko silovo neku devojku, to mu je pravio pre probleme, a nije mi rekao, rekao je samo u redu. Kad je moj drug rekao potparu o kome se radi, on je shvatio da se radi o nekom Smradu i samo je hteo da učestvuje u tome i da bude to u nekom šmeku. Pravio je već probleme ovde, sad je napravio problem i izbaci ga napolja. A puj pike ne važi što sam ga ja sekirom isekao i što smo ga uništili za života. To je neki tamo bio mačak iz Mirjeva, tako se zvao i on je sada pokojan, overio je. Heroinom se drogirao godinama i overio je. On više nije ni među živima, već sigurno 15 godina. Tako da je on mene pozvao ovdje u kraj kod fontane, između fontane i hotela Jugoslavije, da ja dođem kod njega u kraj. Ja sam taj dan kupio dva kesten ove čokoladice u jednom supermarketu i došao sam u njegov kraj. I tu je bilo jedno 15-ak momaka i on se upoznao me sa svima i kaže ovo je novobeogradska ekipa. Ja kažem, e samo još na Novom Beogradu nemam ogranak kod celog grada. Jer u svakom kraju sam imao najjaču ekipu. A ja nisam znao ko su oni uopšte. Oni su bili tu kao oko hotela Jugoslavije, ta ekipa. Sad Novi Beograd je veliki, evo i ovo su sve blokovi do tamo.
I u svakom bloku sam imao po neku ekipicu, ali iz tog kraja ne. I tu smo igrali košarku i posvađam se, u basketu se posvađam sa Kovom, njegovim dobrim drugom. Sad dođem u goste u nečiji kraj i posvađam ti se sa drugom na basketu. I ja kažem mladno, ajde da se bijemo. I oni se svi pogledaju, kaže, kod nas je u kraju u gostima i hoće da se bije s našim drugom pred nama. Ja kažem, što, imam nož, ako skočite svi na mene, ubiću vas barem trojicu. Legija stoji i gleda, ovo kaže, ovo nije normalan. Ja kažem, hoćeš ti da se biješ ili nećeš? Prekinuli smo basket na sred školsko dvorište. I kaže taj Kova, oću, hrabar dečko, ali je žgoljav, onako malo žilav. Udaramo se mi tu i on sve izbjegava i na kraju on mene uhvati ovako za kragu. I drži me za kragu i ovako me udara. Ja stojim ovako kako me je držao. Ja kažem, hoćeš da mi pustiš kragu? On kaže, neću. Ja kažem, aj zadnji put i kažem da mi pustiš kragu. A on me drži ovako i udara me u nos. I meni curi krv. I ja mu podignem ovu nogu, ovako preturim ga i bacim ga dola. Zgazim ga na glavu i on ovako, počnem da ga udaram. On stavi ruke ovako i tu ga zgazim na palac i polomi mu šaku i palac. I priđe Legija ovako, gurne me i kaže, dobro, dosta je. Ja izvadim nož. I kažem, što se ti mešaš? Pa kaže, rekli smo, bijemo se dok jedan ne kaže dosta. Ja kažem, on nije rekao dosta. Šta hoćeš ti? On kaže, ja sam rekao dosta, jer ja sam njihov tu glavni. Ja kažem, dobro, ajde, dosta. Zatvorim nož, odemo, umijemo se i postali smo najjača ekipa, ono kao najbolji drugovi. Evo tako sam upoznao Legiju. A jednom prilikom ste ispričali da je Legija ostao bez jednog testisa. Kako se to desilo? Ja mislim da je bio Beirut, Nikaragva ili Čad. Zarobili su ga neki muđahedini. I sedeo je tu, znate, oni imaju te logore male. I tu preko noći ti muđahedini su ga mučili. Boli su ga onim Rambo nožem i jednog momenta taj jedan od njih prišao i odsekao mu je testis. I to je bila baš živa rana. Sećam se, on je u tom periodu i valjda nekako je pobjegao te noći. Ja mislim da je ubio dvojicu ili trojicu u tom logoru i beže pustinjom sa tom ranom. I došao je negde do urbane sredine, uzeo je neki transport, usunio se u transportni avion i skočio je, ja mislim, iznad Jordanskog ili ne znam kog mora, je sa padobranom i skočio u more. Tako povređen? Da! I onda su ga naše neke tamo teritorijalne straže, njega su uhapsili, ko si, odakle si, vratili ga. Da li za Jugoslaviju ili za Francusku, tako je neka priča bolesna bila. Ja s njim o tome nisam pričao, ali taj drug mi je ispričao. Ja kažem, odakle ove? Ja sam bio u zatvoru u Nemačkoj. Ja kažem, je se Šareni vratio, je smo ga mi zvali Šareni, on je mene zvao Mutavi ili Veštice. I ja kažem, da li se Šareni vratio? On kaže, da, brate, odsekoše mu jajce, došao živ, zdrav. Kaže, evo ga sada, ide malo sa šešeljcima, nešto ga Arkam vrebuje, kaže, tu je, kaže, sad je počeo da se bavi sa vojskom. E, tako su mi rekli. A sada kada ste pomenuli... To je 92. treće bilo. Kada ste pomenuli Arkana, kakav je Arkan bio i kakav je vaš odnos bio sa Arkanom? Pa prvo je bilo jako napeto, zato što sam kao klinac se sukobio sa nekim ljudima koji su u njegovoj okolini i pucali smo mu kumu u nogi iz krateže. Mi nismo znali, to je bio najopasniji čovjek jugoslovenskog kriminala, Slavko Mijović, zvani Pijuk. I mi smo njemu pucali u nogi iz krateže ispred diskoteke Lub zbog nekog spontanog konflikta. Tada je Arkan izjavio da će od mene da napravi paštetu. A neko je tu u tom giga mega tada vrhu kriminala rekao, bolje sad da mu stešemo krila nego da postane neko i nešto, onda će imati veliki problem s njim. Arkan je rekao, saznajte mi ko je to. Međutim, tu nisu bili Luka Marković pokojni i Miša Nikšić pokojni. Isto dva, čuli ste, velika imena koji su bili u ratu sa Jusom. I oni su došli to veće i kaže, pusti da mi razgovaram s njim, jer su bili oni mnogo dobri sami.
Ja sam umeđu vremenu napravio najluđu stvar. Ja sam sa Pirketom još 12-13 momaka uletao po sesticonicu u Ljutice Bogdana, jer je preko puta bio Paladijom kafić od tog čoveka. Ja nisam njih znao uopšte lično, ali tata, ujak i ovi koji su bili već u kriminalnom miljeu od te generacije i starije među u vrhu, oni su mi uvek govorili ovo je ovakav, ovo je onako, taj, to je to. A sam bio samo ono klina srčan i nisam davao na sebe, ali nisam, znao sam te kodekse i poštovao sam. Ali sad sam upucao čoveka, ja ne znam šta mi se sprema. I ja uđem tu, tu je jedna devojka, mislim da se zvala Ivana Bradač, ali tako nešto, neko čudno prezime. Jedna crnka, tako ličila je dosta na nju, radila je u poslastičarnici. I ona je mene obožavala. I ona je baš radila kao prodavačica kolača tu u toj ariji. Poslastičarnica ko pola ovoga je bila, evo ovog lokala ovdje. I ja uđem i sada ona kaže, nemoj da znam, tada je bilo statični telefon. Pazite, ona me od iz Arkanove kuće, čija linija ta, jedna jedina. Zovne mene na Zvezdaru kod bake i kaže, e, sada su bili tu i pričali o tebe, da će te ubiti, napraviti, pa što je to o tebe, ono. Pazi, Arkanova radnica u poslastičarnici peva gazdu mene, jer on ne zna da sam ja njen dečko. A ja sam klina za njih. Oni su kao institucije, imaju lokale, rade za državnu bezbednost, ubijali su, kriminalci su, pljačkali su banke. Pa dobro, donekle sam ja sve to radio, ali za mene se nije toliko čulo. Ja sam to radio preko i nisam se eksponirao niti padao u tom smislu. Ja i Pirke uđemo, on je bio isto tako jedna šmekrčina, prelepa, uđe unutra. I on hoće da skine gaće, ja skinem gaće, počnemo da se iživljavamo. Gde je ovaj, gde je ona, znaš kakve prozivke i preko puta pređemo Ljutice Bogdana, isto u Paladijom. I ovi. Ja mislim da je naišao Arkan i ti ljudi, da bi to bio masakra. Mislim, mi bi pucali, jer smo imali i duge cevi, i kratke cevi, i bombe. Tu bi bio masakra, ne bi se povukli jednog sekunda. Ali znate kako? Oni su stariji, bili iskusni, možda bi poslali policiju pa nas razoružali ili bismo ranili policajce, pa oni tu, znači, imali su mnogo prednosti više nego mi, ali mi smo ono išli van dolaz, mislite vi uđete, šta, gdje je ona, ča, ko mene proze, ko će po štetu, evo ovo, i onda mi ono, dječje, što je, evo. Pokolačeva, da? Da, bre, ono, ja, ne smijem da pričam šta smo mi tu sve uradili, iz poštovanja prema Arkanu, njegovoj porodici, jer kasnije smo postali baš prijatelji. I sreća i okolnosti su bile da se mi nismo sreli tu. Posle je bio Majestic, znate šta je bio Majestic, jedan jedini upit kao Cotton Club. Mi smo ih sve naterali da legnu na pod. Tu je bilo preko 200 imena i prezimena jugoslovenskog podzemlja. Ja sam tražio tog Slavka Mijovića. Tada sam hteo da uradim nešto što niko nikad nije ušao. A to je da uđem u lokal, da uzmem određenu osobu, da stavim na kolena i da ga egzekutiram. Znači da mu pucam u glavu na sred i da kažem javno ovako će proći svako ko bude se zakačio s Kristijanom Golubovićem. I onda ponelo me kad sam ušao unutra, devojka i moja sestra Kristina idu u stepenice, viče batice, šta to radiš, ja kažem lezite i vi dole. Kad sam pucao prvi metak u plafon, pada je onaj malter. Ono ljudi vrište, one devojke beže na podijum. Onda sam pucao onu disko kuglu, ona je prsla po onim ljudima. Onda ovi dole u diskoteci i dalje igraju, muzika se čuje, ali pola diskoteke ovako gleda. E onda smo gore, Pirke pokojni isto, ceremonijal majstor. Otvara kasu, pošto Kristijan ne pljačka, ja sam Tom Gillinger, on je Al Capone. I uzima onako pare i stavlja u majicu, on i Gagi Nikolić koji će kasnije učestvovati u ubistvu Arkana. I stavljaju one, ono, prilazi nam Andrija Drašković, nemojte, ovo je, ovo smo mi tu, ovo. Toša Gardašević koga je ubio Srećko Kalenić ovdje kod Jugoslavije iz Zemunskog klana. Znači, znate koja imena. Sad kad bi počeo da nabrajam, prvo, negdje oko 100 ljudi je ubijeno u Sačekušama koji su bili u tom grobiću. I svako ime i prezime što je iole malo značilo u jugoslovenskom kriminalu, balkanskom i evropskom, te noć je bilo Majesticu.
Jer to je gore kazino bio, a dole je bila diskoteka. Brojala je od 500 do 800 ljudi je za večer tu prolazio, jer to je bio haos kako je to izgledalo. Posle toga, kao ja sam takav šok napravio, bežim u Nemačku od policije, naravno, ne od njih, od nikoga. A onda je, nije više Arkan rekao da će pravi paštet od mene, nego svako od tih imena se našao prozvanim i poniženim, što su kao morali da legnu ili ovo ono. Ja sam se svima javno izvinuo da nisam imao nameru nikog da ponizim, nego da te revolveraše stavim u neku pasivnu formu ili stanje, da neko ne bi sleđe ili ovo, ne znam ko je s kim. Ja sam tražio samo jedno. Izjasnio sam se da sam tražio tog čoveka s kojim sam se prethodno zakačio. Naravno, to dan danas postoje ljudi koji su kompresi i kažu, i koje drugi čačkaju, tada ste ležali njemu, šta sad pričaš? I onda ih čačkaju, kopaju neke stare rane od pre 30 godina, a mi smo odavno već se sprijateljili nakon toga i radili mnoge stvari u životu što su abnormalno veće nego za taj jedan čin moj u nekoj mladalačkom ludilu, eto, tako bih rekao. A šta mislite, ko je bio odgovoran za Arkanovo ubistvo? Pa ja mislim da je država uplela prste preko nekih kriminalaca kojima je on dozlogrudio u najmanju ruku. On se ponašao stvarno kao da je svemoćan i prosto nije bila sfera gde on nije stavljen, ono što mi kažemo žargonski, na ulici šapu. Kao, ako treba ceca da se probije u pevanju, on stavi šapu na konkurenciju i oni nemaju prođu, ona mora samo da se čuje. Ako treba da se garderoba koja se donosi satovi, ovo ono, dođe u Beograd, prvo njemu treba da se ponudi njegovoj devojci, deci i ovo ono. E, tako je red bio. I on je nekako izazvao averziju kod ljudi što je bez nekog stila to radio sa njima i onda se zamerao ljudima. I to su svi ljudi ono, mrzeli ga, mnogi su ga se bojali, a oni koji ga se nisu bojali samo su govorili, samo polako, vidjet ćeš ti. Ja sam prisustvovao i njemu lično rekao, kad je Skole sedeo i kad su pričali da njemu treba dati ono, i ja ga nazovem i kažem, da li ti znaš da taj, pričaju o tebi tako i tako. I on je meni rekao, ako Krile, slušaj, kaže, tigra nikad ne može Buba Švaba da ubije. Ja kažem, dobro tigre, ali pazi se. Ima ih milion Buba Švaba. Stalno i svakoga Buba Švabe pojedu. Na kraju nas Buba Švabe pojedu, koliko god da smo veliki. Ja sam to aludirao na grob. Kad nas ubiju neki, onda će Buba Švabe da nas pojedu. Jasno. Doći će do izražaja. A kako vam je mišljenje o ceci? Pa nemam ja neko mišljenje o njoj. Ja smatram da, po meni, sad ovo je glupo što kažem, meni je Natalija Martinović u srcu, jedna časna, patrijarhalno vaspitana žena, akademski građanin sa dva fakulteta koja je rodila Arkanu blizance i dve ćerkice predivne, sa kojima sam imao priliku i čast da se družim mnogo godina u Grčkoj nakon njihovog, da kažem, pa egzodusa ili azila u tu zemlju, iz rođene kuće. Eto, tako bi samo to prokomentarisao. I nikad nisam bio. Ako si ti odredio, ko sad ja sa njom, zamislite, ja sad sa njom da budem u Kraljevu u Ivaninom stanu. Ja to nikad ne bi uradio. Ako sam imao gnezdo sa Ivanom u jednom stanu, ja nikad ne bih doveo tu ženu. Nađem drugo gnezdo, s njom ću da gradim drugo gnezdo. Tako gledam na stvari. Meni je to bilo nepomnjivo i znam suze te dece i Natalije Martinović u to vreme. Godinama sam bio svedok tih teških suza zašto je ovo uradio svojoj rođenoj deci i najboljoj ženi koju je imao do sada u životu. A recite mi, za Žabac je pričao da je Šijen nastradao zbog Elene Karić.
Da li je to tačno? Nije to tačno. Žabac je jedna landara pišore koja nema pola mozga, čovek mentalno poremećen bio i sada zamislite kad mu je iscurelo od metka još jedno 400 grama mozga i jedno 10 decilitra one tečnosti sive iz mozga, kakve on budalaštine. On je sad najveći jebač, on nešto, on za mene kaže Kristina Tastar. Kad sam ga uvatio tamo u Novom Sadu, cvili kao miš neki pokisni. I ne možete, nemate šta da bijete u njemu, da mu poremetite i to malo poremeća što ima u glavi. I onda slušam, on je sve. Pa mi kad smo bili sa Ksenijom Pajčin i družili se, preskakali Lastiš ovde po Beogradu, on nije znao gde je Beograd. I sad on kao, dve fotografije sa Ksenijom. Pa ja imam sa Tinom Turner i s ovime Alphavillom i Boy Georgeom imam fotografije. Pa 81. druge godine. Pa ne ističe mi šta mi to znači, šta, kao, šta sam ja radio s njima. Excuse me, I am your fan, can I make one photo? Ja to mogu da kažem. Tako je i bilo. Ko je Tina Turner, kao Kristijan i Tina Turner, mislim, bez veze. I on se sad negde sliko i sad on daje neke. Kakva je Lena Karić? Nema uopšte veze Lena Karić sa tim. Arkan je ubijen zato što sam vam prethodno rekao šta je bilo. Okupila se družina i rekli su, dosta nam je, nećemo da trpimo ovo. I onako idu haške prilike, ovo ono, država je digla ruke od njega, jer bi on pravio problema. Da je morao Arkan u Hag, u Beogradu bi sigurno bilo skandala i bilo bi velikog masakra. Ja sam pitala za Šijana, pošto je Žabac pričao za Šijane. Za ovoga Šijana. Šijana je ubio Skole zato što je hteo da bude zemunski klan pre zemunskog klana. Taj Skoletov klan prošaran Voždovčanima i Novobeograđanima otpadnicima, kao što je Gagijovi, su stvorili jednu kliku i hteli su da budu zemunski klan pre zemunskog klana, da ubiju sve jaka imena. Meni su predlagali da ubijemo Arkana, Šijana, Jusu, Čentu, Ađima, Šljuku, sve tako po Beogradu, te za, da obezglavimo krajeve i da polako oni puštaju drogu i da osvajamo grad. I ja tada kad sam se prevrnuo od njih, rekao sam ne. Pa mi smo s tobom, šta ste vi samo, ja pobegu iz suda, pa šta, ako si me ti sad nosio 100 metra, šta si ti uradio za mene? Pa šta si trebao da uradiš? Ti si došao da preko mene se uzdigneš još više. Ja da nisam iskočio iz suda, pa mene su klinci na ulici nosili kad sam se polomio. Sa 15-16 metara na beton. Pa šta, gde su ti klinci? Nikad se nisu pojavili u životu. Da kažu, mi smo bili ti. A veći su nego što su bili Bata Trlaja i Gagi, koji su, pa šta, odveo si me kod drugog stana, šta. Ja sam odatle, Legija me stavio na leđa i doveo me ovde u blokove. Onda me uzeo Goran Bombaš, pa me odveo na drugo mesto. I učestvovao je ceo grad u mom skrivanju, čak i Voždovčani, svi narkomani. Svi koji su smrkali sve droge dnevno i oni su mi pomogli, odveli su me kod Gute u 155 broju braća Jerkovića i tamo sam bio jednu noć prespavao kod njih. Znači, i neprijatelji su izašli u susret, jer ja sam tada bio u najvećoj žiži interesovanja. I Arkan je tada zakopao ratnu sekiru sa mnom. Ako se sećate. Posle onaj sukob iz Mažestika i oko Slavka Mijovića, totalno se anulirao preko Legije koji je bio komandant u Erdutu i pozvao i mene u Erdut i sve tako. A Žabac što priča, to možete kao da neko sebi piše na cipelu uz vrat. Zašto vas je nazvao Kristina Tast? Pa zato što je mentalno poremećen, što traži čvrge. A ne mogu ni čvrge da mu lupim u onu glavu koja je od pola plastična. Ajmo da pređemo na neke lepše teme. Ko je 90-ih bio najbolja riba u gradu? Ksenija Pajč. A ko je sada? Sada ne pratim toliko prilike. Sad ima dosta ovih plastičnih devojaka, nabuđenih. Ne znam, meni su uglavnom ovako, gledao sam kao po italijanskom nekom sistemu, te voditeljke. Rekao bi, među najbolje ovako nekako kako ova Marija Ergelja meni izgleda onako top. Ona mi nekako izgleda onako u vrhu i ona kod Amidžija, devojka kod Amidžija u Amidži show,
što je iza pulta, što mu asistira. Te dve mi onako izgledaju svetski, tako izgledaju. Italijanke su onako malo ružnjikave žene. Kad kažu Italijanke, ko se ne razume, ja sam išao u Italiju i u srednju i u osnovnu školu, nisu baš tako. Ali kad je Italijanka lepa, ona je crna, ona je bomba. I onda, kod njih je kriterijum da budu na televiziji, samo najmaksimalniji. Mora da ima fakultet, mora da ima vezu, tamo na P nema ništa kod njih. Znači, mora da ima 15 elemenata da bi ušao u vrh, da bude negde, baš priznat. Kristijane, ti si pričao, malo si zbunio javnost, da ti je bivša žena najveća ljubav, da ti je Kristina najveća ljubav. Ko je najveća ljubav? Najveća ljubav je zaista bila kad kažem najduža, to je bila Danijela Đukić, pokojna. Ona je rodila mog sina i 27 godina provela sa mnom. Umrla je od karcinoma, kad je Lazar bio 15 godina. Onda je ušao sam u vezu sa jednom devicom, isto Zoranom. Ona je bila ozbiljna gradska riba, stvarno ozbiljna riba. I bio sam dve godine s njom u vezu. Pa sam onda, i to sve iz zatvora, sve u zatvor su mi stizale ribe i htjele da budu sa mnom. Znači, ja nisam bio u spoljačnom svetu, pa je upoznao kafiću, vamo tamo, pa kao wow. Nego sve su u zatvoru mi pisale, zadnje tri žene, znači Zorana, Suzana i Ivana, su meni pisale u zatvor i postale moje žene, tako. Ova je bila devojka dve godine, to je bio ekstrem, jet set, ludilo, hedonizam, milioni, kamioni. Ne mogu da vam objasnim, mi smo živeli Hollywood u ovom gradu, ja i ta Zorana. To je isto bila jedna dupla devica, hedonista, ludak, razmežena. Jedinica koja je dobijena u 60 godina od oca i od majke, koji imaju samo nju i mnogo bogatstva i tako. I ona se ona je bila gradska riba toliko, da je ona znala svaki trač na estradi, u kriminalu, na pijaci, na ulici, to je strašno. I ona me to kao time kupila, ali totalno dijametralno od mene je bila kao osoba. Nisam volao što je lenja, što je razmažena do kraja. Ona nije mogla da bude u tom dobu i bila je isto tako mlađa od mene jedno 10 godina. Onda je došla isto mlađa 10 godina Suzana, koja je jako mudra, ona je bila i kreativna i ambiciozna i sve, ali je bilo, njena mudrost je bila ta da me osvoji, da sebe predstavi u moj, ona je tačno mene godinama pratila i tačno je znala sve što volim kod žene i sve je fejkirala, zato ja ne volim tu neistinu. Sve mora da mi kaže iskreno i onda ja merim, a ova je bila mudra i kaže neću da mu kažem, predstavi, jer ona nije imala putera na glavi, uopšte. To je bila jedna veza, isto taj fazon kao na moru su u Maroku, ali ne spavaju, mislim, haos kakve su to priče. I onda ajde, ja gutam tu neku priču, pa onda postoji druga veza, ali tuc, muc, i nema više treći si ti. I uvek smo nekako mi drugi treći. A onih sedam preko noći ili ovako ili onako, to kao ne važi se, nisu bili u vezi. A to su najgore veze. To su veze koje te prave kurvom. Ili ološem, ili droljom, kako mi to već nazivamo. Jer ako si ti riba na jednu noć ili sviđaš mi se, pa par dana to radimo ili mjesec dana i nisi više sa mnom, za mene se onda imaš taj reputaciju drolje. Ne može da bude, znači nije bila emocija. Kaže on se, ali one opravdavaju, on se u mene, ja odlepio za mnom. Pa ja odlepim za ribom. Budi mjesec dana, beži bre, štikla bre. A ne, ozbiljno, dosadi mi, šta, neću da je ženim, neću da je pravim djecu, šta kao opila me, njena lepota, pa ima ih milion, daj da menjamo, danas ti, sutra ona, preko sutra ova, taj je sistem bio, ja sam birao ženu za život. I onda mora da ima jak predigre, kako? Ne mogu napravim djevojci kurvi da napravim sada ja, da napravim dete. Onda sam stvarno patološki tip sa želucem varana i onda mogu da svarim sve to i onda nije problem. Šta bilo sa njih 50? Nije sapu, neće se istrošiti.
kazat će meni da me voli ko što je onom pričala pre i kao, aj zamaži, odmaži. Pa to je ko zid, ajde, skidamo tapete, stavlja španski zid, skida španski zid, stavlja lamperiju, to je trpi stan, razumiješ. Važno da ga uredimo, sada kakav dizajn ima nije bitno. A pomenuli ste sina Lazara. Koliko dugo njega niste videli i kakav je bio taj susret posle mnogo godina? Pa Lazara sam, sa Lazarom sam u stvari bio pre 11 sati ili 12 sati, ja mislim. Možda nešto duže. Pre nego što ću nju da pokupim iz studija, nekih 15 minuta smo se razdvojili, bili smo 3-4 puta po nekim gradovima tu, non stop sam, kako sam izašao iz zadruge, ja mislim da po prvi put u životu najviše sam u stvari u društvu Lazara i čim napustim vas ovde u intervju, idem da se nađem sa njim. Da Lazar krene vašim stopama? Ne može da krene, odmah ću da te presečem. Lazar nema šta da radi u kriminalu, kad nije sad od 26. mislim i ovo je drugo doba. Ovde sad može da bude kriminal, narkokartel da bude, ili IT, tehnološki kriminal. Drugi kriminal je svaki poguban odmah u startu, ne postoji imena, ne postoji šansa da vam pruži država, institucija, policija i pravosuđe i aparat državni da vas pusti da vi postanete ime. Kod nas u to doba je drugačije što. Idete postepeno, ne seku vam se krila, šta god uradili negativno ili pozitivno, računa vam se i rejting vam skače u tom smislu gore. Ali, danas, čim čuju, vi čim napravite krivično delo? 2, 5, 7 godina. Vi to odležite. Izađete napolje. 2, 5, 10, 15 godina. To je sada sistem, napokon je došao sistem Amerike ovde. Prvi put par godina, drugi put par desetina godina, treći put zauvek. I tako i treba da bude s nama kriminal. Kako? Koji su to kriminalci koji 100 dela naprave, uđu u zatvor i dobiju 10 godina ili 12, 13 i kao i dalje postoji, nisu kažnjeni. Znači, došlo je vreme kada je zakon jako tvrd, jako surov i svaki kriminalac zna da ne treba se bavi kriminalom na taj mali način, el će udariti na veliko, el neće se baviti kriminalom. A imena da se postanu danas je jako teško. A to mom sinu koji je završio školu, koji je totalno diametralno, što se tiče tog karaktera, povukao nam njegovu majku. Njegovu majku možete, ja ne znam, da ceo svijet da se srušio, ona bi ovako obrisala, pa sve mi rekla, pa dobro, aj sad to da počistimo. Totalno je bila flegma, onako svetski tip, pacifista, nikad se nije s nikim svađala, nije gleda. Njoj napišu bilo što u novinama, kaže, pa nemoj se nervirati, pa šta. A što mislite, da li više novca može da se zaradi tim nekim putem ili, na primjer, učestvovanjem ovako u nekim velikim reality programima? Pa, tako, nažalost, kriminalom se najbrže i najveće... Ja mogu da napravim i pravio sam, na primjer, na kriminal jako sumanute cifre. Čak, na primjer, dobijem tip da obijem vilu negde u inostranstvu. I kažu mi ima 100.000 maraka. Ja odem i nađem 1.000.000. Neočekivano. I onda vi preko noći, kao manijak koji ste i sa 100.000 sijali najvećim svetlom i ljudi vas smatrali kao da imate milione, sad zamislite jedan 16-godišnjak, 18-godišnjak, 25-godišnjak. Ja uzmem, par puta sam naleteo na par miliona maraka ili evra. I onda to iživljavanje, jer vi nemate, niste zaradili te pare krvavo. Niste godinama se brijali u 5 ujutru, išli gradskim prevozom do fabrike i udarali čekićem u njakovanj, pa vam otpadali nokti, zanoktice, lomili ste ruke, pa dođete nervozni kući, pa žena, pa deca, pa sva ta zavrzlama. Ne. Vi ste uši obili jednu bravu, otvorili jedan plakar i našli ovako, kao ove vlažne maramice, ovakav snop para i vi ste tog momenta bogati. Možete da kupite bilo koji auto. Da je bilo koju ribu više. Jel one se, to im je point. Vi možete da uđete na bilo koje mesto na koje nikad niste mogli da uđete bez novca. Vama reputacija, redite, vama ide gore ako imate šmeka da uđete u taj jet set. Znači malo novca, šmeka i vi ste...